Golovi su padali posle tvojih akcija, a jedan si ti postigao čak i glavom. Ne znam da li to tvoj prvi gol u životu glavom. Ne, davao sam još golova glavom, ali ovo mi je dosta drag. 3-0, lepo zvuči rezultat, mada su mogli oni da prođu i sa kojim golom više? Pa mogli su, ali eto, nismo iskoristili te šanse i na kraju ostalo je 3-0. I ova konstatacija koju sam čuo od tvojih klubskih drugova, mislim da ste bolji nego što pokazuje plasman. Pa tako je, mi smo, malo nam fali iskustvo igranja u ovoj ligi i zbog toga, tako onako smo odlično igrali do sada. Dobro, sve čestitke i treba verovati da će na proleće biti još sigurnije sa dosta više iskustva. Hvala, nadamo se. Samo napred. Hvala.